Ajmo, devojke, pauza. Šta ti? Šta si nervozan? Nije tvoje da komentarišeš koja je dobra, koja nije i koja je tvoja. Što onaj tvoj će, on bi imao onoliku frizuru. Ajde što ima glavu onoliku. Što onakvu frizuru? Predlažem da podignem nula. Pa ti si baš siguran u sebi. Kako si se ti vezao za Slađu? Da me nisi možda i sa njom varao? Komšije, na prvom programu RTS-a u 22.55.